U okviru Admiral Bet Košarkaške lige Srbije utakmici 8. kola košarkaši Čačak 94 Kvantoks dočekuju OKK Beograd u hali kraj Morave sutra od 19 sati. Ekipa Čačak 94 Kvantoks u prošloj utakmici pobedila je Slogu iz Kraljeva, a pred sutrašnji susret očekivanja su još jedna pobeda u ovom prvenstvu. Ukoliko se ponovi igra kao protiv Kraljevačke Sloge, prvotimac Čačana Petar Grojić uveren je da njegov tim može do pobede. Sutra igramo protiv ekipe OKK Beograda koja je mlada i talentovana ekipa. Za sad smo u boljoj poziciji na tabeli nego oni, ali to ne treba ništa da znači. Mi od sutra treba od prvog minuta da uđemo koncentrisano i naravno da ispoštujemo sve ono što smo radili i trenirali kroz ovaj kratak period što smo imali između ove dve utakmice i naravno idemo na pobedu i ako ponovimo igru kao što je bila protiv ekipe Sloge iz Kraljeva u nekim momentima, mislim da će biti dobro. Utakmica protiv OKK Beograda je jako zahtevna i bitna za Čačak 94, rekao je trener Đorđe Mićić i izrazio nadu da će ekipa zabeležiti još jednu pobedu. Trener Čačka 94 podsjetio da je sastav OKK Beograda većinom čine mladi reprezentativci Srbije. Svaka utakmica za nas je bitna, tako i ova protiv ekipe OKK Beograda. Svi znamo da je jako mladi, talentovan sastav, to su sve omladinski reprezentativci naše zemlje. Skoro 2-5 nije realna slika njihova kvaliteta, tako da očekuje nas stvarno jedna zahtjevna i jako bitna utakmica za nas. Gledat ćemo da iskoristili smo ovaj neki mini period da se pripremimo što bolje za utakmicu i gledat ćemo da uđemo od samoga početka kao što je to bilo u subotu protiv Sloge veći deo utakmice. Zahvalio bih se ovom prilikom još jednom, jer sam to izostavio na konferenciji poslije utakmice našim navijačima, jer ste vidjeli koliko nam ih znače kao podrška naših 6 igrači. Ovom priliku bih iskoristio da ih pozovem da dođu što većem broju sutra od 19 časova, da nam pomognu da zabeležimo još jednu pobedu, ja se nadam, ali još jednom ću da naglasim, 2-5 skore ekipe OKK Beograda stvarno je neka drugačija slika od onoga kakav oni kvalitet imaju. Ekipa je jako perspektivna, jako nezgodna. Tako da, eto, još jednom pozivam navijača da dođu što većem broju da nam pruže podršku sutra. Iz kluba pozivaju publiku i navijače da dođu u što većem broju, pruže podršku jer su kao podrška 6. igrač veoma bitni. Utakmica se igra u sredu u hali kraj Morave od 19 časova.